selu Vraništa završena je školska godina, kao i svuda u ostalom. Međutim, evo, zatekao sam grupu đaka koji polažu. Mogu da kažem đaka, jer i vi ste na neki način učenici, je li tako? Polažete vanredno. Šta je tebe nateralo da kažem, pod stare dane, iako si još? Nateralo me to, imam želju da imam završeno osmoletku i ako bi mi i dalje trebalo da otvaram, pošto sam pečelbar, neki zanatski delatnost, još i drugi nego onaj što imam, da bi sam imao dokumentaciju koja se danas to traži. Te radi toga sam i hteo da to učinim po te stare dane. Gde radiš i šta radiš? Reci ime i prezime. Ja se zovem Ibrahim Bahtijar iz sela Vraništa, inače živim u Osijeku od 1952. godine. I tamo radim, obavljam svoje delatnosti kao poslastičar sladoleda, prodajemo i tako limonade i ostale sve te artikle orientalske. A nisi mogao tamo završiti? Pa nisam mogao tamo da završim, ja sam tamo ceo dan pod moje radne obaveze, od 4 ujutru pa do 12 na večer nemam vremena za učenje. A ovde kad dođem imam taj mogućnost da mogu da to učinim. Ja se zahvaljujem društvu i drugu direktoru što je to učinio, da mi svi možemo tako da dođemo do jedno svoje znanje i da budemo perspektivni u ovom društvu. Da, svi ste u stvari, kako bih rekao, pečalbari negde. Da, jeste. Negde na strani. Ima mnogo ljudi iz Vraništa. Pa, skoro 90% je sve, ako ne i više. Gde se ti nalaziš? Nalazim se momentalno u Leverkusenu, u Nemačku. To je na prirodnom radu, to je negde od Kelna, 20 km. A kojim se poslom baviš tamo? Tamo sam kao farbar radim. Kao farbar? Da. I tamo ti je potrebna školska? Pa, normalno da treba, mala matura, to je obavezno. A kad namiraš da se vratiš? Za mesec dana. Pa u stvari bit će ti potrebnije ovde posle da se... Pa normalno da je potrebnije i za ovde i za tamo. Danas bez osmogodišnje nema nigde ništa. I ti si ovde iz ovog sela? Da, iz ovog sela nisam, samo došao sam da polažem osmoletku. Ja sam iz susednog sela, iz Kukuljane. Radiš negde u inostranstvu? Radio sam, samo imam namjer da se vratim. Radio sam ja u Francusku, u Parizu sam radio sam. Koliko? Od 45. godine. 13 godina. 13 godina. Na kom poslu? Radio sam na građevinju, građevinar sam. A građevinar? Da, jes. I dobro, sad kad si se vratio? Pa, pošto tamo mi nije trebalo osmoletka, tamo ne traže, tamo traže samo da se radi posao, traže da ne treba do škole. Već kad sam ovde došao, onda treba bez škole, nema ništa. Sad ću ja razgovarati sa devojkama i ženama koje isto polažu ovde kao i vi. Međutim, kad sam predložio da ih sačekam ovde, rekoše nemojte, one će da se stide sa muškarcima da tu zajedno. Da li bi vama bilo neprijatno da one sa vama tu stoje i da razgovara? Pa ne bi bilo neprijatno, nema razloga da bude neprijatno. Dobro, vi ste videli svet, ali taj odnos prema ženama ovde u selu, prema devojkama i oko... Pa da, to je po samoj tradiciji tu tako. I to malo se... mi moramo poštivati to. Da. Nisu se mešali u ovakvim javnim nekim stvarima? Pa nisu se mešali to. Ja kao ja lično nisam vidio da se tako mješali. Jedino tako kad su te veselja, međusobno se igraju i rodbinski i tako. Znači ovako, ne. Devojke, i vi polažete danas, jel? Da. Polažemo osnovu skoro, prosto nismo mogli ranije da završimo osnovu. Sad nam se ukazala prilika da položimo jer učimo kurs, jer u Dragašu se pravi fabrika. A, i vi ćete raditi u toj fabrici, to je predionica neka, čuo? Da. A zašto niste redovno završile školu? Pa, nismo mogli. Nismo imali prilike da završimo redovno. Čekaj, što se smijete vas? A? Zašto ti nisi završila redovno školu? Pa nisam imala priliku završiti. A kakva je to prilika? Pa evo, nisam išla u školu. I mali roditelji i sve i to. Čekaj, roditelji te nisu dali stvari, ja? Pa nisu baš htjeli dalje da mi daju, a do osnovnu školu mogla sam da završim. A imaš li brata možda? Imam dva brata. Oni su završili sigurno? Da. Je li to običaj ovde da devojke, da žensku decu zadržavaju, da ne daju na škole? Dalje ne, a do osnovnu školu možemo, a dalje ne možemo da idemo.
A zašto ne može? Ma ne može, roditelji ti ne daju, zavisi do roditelja se, kod nas, mislim, ovde u naš kraj. Da. Ti živiš u Beogradu? Da, idem tamo. Tamo ti roditelji rade, ja? Da, imam i otac posla stičaru i tamo radim. Kaži mi, kako se zove ovaj deo odeće koji nosite sve? Ovo dimije. Dimije? Da. Ti dimije ne nosiš u Beogradu? Ne. Taman posla da nosim dimije. Što taman posla? Pa, tamo svi u pantalone, suknje, ja da obučem dimije, 100% bi se smijali. Pa dobro. A da li ovde u selu možeš ovako farmerke da obučeš? Ne. Može. Mogu, ali ne da mi karakter ovde da obučem farmerke. Samo da ne budi zvojena drugarice. Da, drugarice sve dimije, a ja farmer. Ne mogu. Imate li vi korzo ovde, jel se? Ma, viđate sa mladićima? Ma, viđamo se, ali to je sasvim bez veze. Nekako udaljeni smo jedan drugim oko metar. Ne idemo, mislim, sa muškarcima zajedno. A zašto? Pa takav je običaj. I kako razgovarate, tako na metar? E, tako razgovaramo. Čivimo se jedan drugo. A? Čivimo se tako, po običaju. Vladamo se još starinski. Aha. A dobro, jel on mora da bude sa desne strane ili sa leve? Pa to ne zavisno. Zavisno to je. Sad može i sa leve i sa desne. Nekako ti ozbiljna ljubav s desne. Kako je to ozbiljna, kako je neozbiljna? Pa sad, kod nas to se računa ozbiljna ljubav, mislim, kad je verena devojka. Pa kad nije, onda neozbiljna. Devojka može da krene sa koji bio. Ja bih hteo da mi nešto otpevate, neku pesmu vašu ovde, narodnu. Jel nemate ništa protiv? Ne, nemam. Jel to nije nezgodno ovako da se peva na poljani? Ne, ne. Koja će pesma to biti? Gledanica. Znaš, što se radi o ljubavi dvoje, kako su se voleli. I kako mladić pita devojku da li ga voli. Da li će da pristane na njegova sve. Vi mi to objašnjavate kao da ja neću razumeti, jel taj goranski jezik malo ovaj... Pa, mislim, kad se peva, on je sasvim, mislim, nerazumljiv je. A, nerazumljiv? Da. Aha, ajde da čujem pesmu. Doći u Vranište pa naći poznanika, to mi je zaista izgledalo kad sam krenuo ovamo pomalo neverovatno. Međutim, evo, tačno je. Našao sam i malu kasinu i Ahmeta. Da. Meni je pre svega drago što vas vidim u ovoj sredini, ovde u našem selu gde sam ja i rođen. Baš ovde, a otišao u Pećalbu, onako, što kažu, trbuhom za kruhom, pre 25-6 godina. Eto, među vremenu radio sam kod privatnika jedno 5-6 godina, pa sam se posle, nisam imao tu naročitog uspeha i prebacio sam se u državni sektor, to jest u hotelsko preduzeće Kasina, to je Stari Grad, ranije Kasina. Tu sam 18 punih godina radio, pa sam, eto, tako malo odlučio nostalgijom ovako da se vratim u rodni kraj, misleći ovako, jer mi tu ostala i žena, deca, stari roditelji i tako to.
Da li svi kad kreću odavde iz ovog kraja, mislim posebno na Gorane, da li svi misle da se jednog dana vrate? Da. 90% misle da se vrate. Svi misle da se vrate. Ja, moje mišljenje je da 90% da se vrate. I vraćaju se? I skoro se tako i vraćaju. U tom procentu se i vraćaju. A otkud ta sklonost, recimo, za ugostiteljstvo, za poslastičarstvo? Je li to neka odlika baš ovih ljudi ovde ili je to zato što se najviše posla može naći možda u tim strukama? Mislim, mentalitet naši ljudi je baš sklon onom zanatstvu. Jer nisu bile neke naročite ovde škole, više škole, da bi se mogao ovaj taj živalj opredeliti za neka druga školovanja. Da. Osim za zanatstvo. A drugo, od zanatstva si najbrže i eto, tako dođe do para. Da. Mislim, to je ta sklonost najveća. A razlog je bio zato što zaostalost je bilo o školovanju. Nisu imale škole. Mislim, dok danas eto ima sad, imamo mi svojih doktora, lekara, profesora, inženjera, sve iz ovog kraja baš odavde. Sad je već bolje. Mnogo, mnogo bolje. Za 100% bolje. Zdravo, majstru. Zdravo. Možeš da ugasiš malo mašinu? Može, može, kako da ne. Da je oladimo. Može, može. Jeste pošli na svadbu negdje, jel? Ne, krenili smo da zovemo goste zbog nekog veselja isto. Zovemo za obrezivanje, mislim. To je taj običaj ovde u Gori, vrši se obrezivanje. A zato su oni tako lepo odeveni? Da, tako lepo obučeni, da. E, ja bih voleo da izađu, da možemo da ih snimimo fino. Može, može, kako da ne. Ajde. Deca obično vrše obrezivanje od 8 pa do 11, 12, 13 godina vrši se to obrezivanje. I to je posebna svečanost? I to je posebna svečanost, priprema se veliko vesele, dolazi taj specijalista koji vrši to, jednu vrstu operacije mislim, i tako se to vrši obrezivanje. Je li to neki lekar ili...? Pa mislim da je priučeni, a inače dugo godina radi, mislim ovde u Gori, i susednog je sela i vrši po sva sela to. Obrezivanje, da, provereni, da. Dobro, to je jedna higijenska mera. Pa, računam da je to jedna higijenska mera, da se to vrši zbog, najviše zbog higijene, to obrezivanje. Da. Jel se plašiš ti? Ne. Ne. Koliko godina? Koliko imaš godina, da? 11. 11 godina. A zoveš se? Sadiku Refik. Sadiku, jesu ti ovo pravi dukati ovde na glavi? Jesu. Jesu, ja? Yes. Jesu li tvoji? Darovala majka. A to je majka, da? Majka darovala. To je isto običaj, ja? Jeste, jeste. Šta znači ovo, majko, ovo što im je novac stavljen na kapu? Oni mi smo i podarovali za svoj praznik što im je. A smo ga podarovali njih, oni sad se učine suneti i se dade u banku. Oni će to dati da štede, ja? Da štedite. Refik, reci mi ti šta ćeš biti kad porasteš? Zašto misliš da učiš? Pa mislim za doktora. Jesi li odlučio? Jesam. To si sam odlučio, nisi pitao tatu ili mamu ili... Jeste. Sa njima si se dogovorio? Sa njima sam se dogovorio. A brat šta će ti učiti? Pa nisam ga pitao. Kaži. Također i ja. I ti doktor? Bravo, Bogan. Recite, reci mi još za koga navijaš. Za Zvezdu. Za Crvenu zvezdu? Jeste. Ti? Ja za Crvenu zvezdu. A ti, kako se zoveš? Za koga navijaš, reci? Za koga navijaš zvezdu? Za Zvezdu. Hamza i Humet su poznati, mogu da kažem poznati, pelivani u ovom kraju. A
Pelivani, to su sportisti, rvači. Da li znate zašto se zovu pelivani? To su zove pelivani zato što starinski, to su turski naziv. Turski naziv. Turski naziv. Pelivani su pelivani, ali oni nemaju nikakve, mislim, klub da. Ili neke organizacije, nego to su narodni pelivani. Sam, ako se osjeća da je čovjek malo snažniji, jači, da. On dađe da srva. To je ostarina, ostalo pelivani. Dobro, da li ovu opremu također sami spremamo? Sami to spremamo, sve. To ima majstor u Skoplju koji to sašije. Aha, to je od kože, možemo da vidimo kako izgleda. Kože, to se obuče. Samo njega, ništa više, bez nikakve zato što namaže zjetinom. A zašto zjetinom? Zjetinom se namaže zato kad protivnik uvati, da mu se ruka oklizne, da ne može to da dobro privati, znate. Aha. Zato to je to, zove se kspet. Kspet? Kspet ili kspet, kako bilo. Da. Postoje li neka pravila borbe u tom? Postoje pravila borbe. Ovaj kspet se... kao što malo pre reče moj drugar, se maže sa zetinom, da bi pelivani pokaže svoju tehniku. Uh-huh. Jer dok ima ulje, prevara je na tehnika. Poslije osušenje ulje, onda na jačina se računa. Kod nas kategorija nema. Možda se bori pelivan od 60 kila protiv 120 kila. Uh-huh. Zato kod nas kategorija nema. Ako se prijavi više pelivana, ako izađu na neki skup, onda se prijavi ako je čovjek za prvu ruku, to je baš, zovemo, drugu ruku bašalti, treću ruku kućukarti i tako, četvrta ruka. Tu kategorije nema. Harvanje počinja od početku dok ne završi. Tu znači, nema vremena. Nema vremena, možda sat, možda pola sat, možda dva sata. I kad se održavaju ta takmičenja? Održava se u ovo dobu, naročito u leto, kad se pravi privatnici svadbe. Uh-huh. Onda mi pelivani čekamo po celog dana dok dođe mlada, da bi mladoženja izašao na sjez, tako znam sjez. Mm-hmm. I oni izvaditi bakšiš, jagne, ovca, ovan ili u pare. Poslije hrvanje, koje se pelivani, kako koje zaslužuju, dobiva, čini mi se, ako je prvak dobiva ovca ili brava ili u novcu ili košulje. Na ovoj slici vidim ovdje ima dosta sveta, to nije bilo na svadbi. Ovo nije bilo, to je bilo 2. maja. Opole to je bilo. 1. maja smo servali u Dragaša, a 2. maja u Opole to je snimali. A ovu medalju, kad si nju dobio? Ovu medalju sam dobio 1961. godine, 5. oktobra, za dan oslobođenja Dragaša. To je bilo neko zvanično tako? Zvanično tako. Koga si tada pobedio? Pobedio sam iz Plave Bajrama. To je isto neki odavde? Ili? Jeste odavde. A jeste li se vas dvojica nekad drvali između sebe? Jesmo. Koliko? Jesmo se drvali mi dosta između sebe, samo oni, ja nisam imao nad njega pobeda. Nisi nikad pobeda? Nisam. Znači ti si... Mi smo se drvali više puta sa njime. Da. Ali neki put ovako zvanično, a više puta ovako... Dogovoreno. A kako, imala i toga? Ima. Kao što su bokseri dogovori, tako mi se tako svi dogovaro. Kako, dogovorili se prije ko će da pobedi, jel? Ostali smo samo nas dva ovdje u našem srezu, pa u našem mjestu. Pa sad, ako ja stalno pobeđujem njega... Nije zanimljivo. Nije zanimljivo i oni koji pravi tu svadbu kažu nije to, pa neki put ja popuštim naš. Da. I sad oni kažu, evo ga ovaj jači je, sad idući svadba, idući džumbus, da bude sa većim interesovanjem, to tako to išlo. U dogovor. Znači lažiranje. Ne, imaju tu lažiranje. Ko će posle vas, hoće li biti pelivana ovdje u Dragašu i okolini? Ima, Boga mi, deca koje se zainteresovane i koje voli da biti pelivani. Nemaju uslovi. A žalosno što se ne bavi to vlasti. A kakvi su uslovi potrebni? Dobro, treba dobro jesti, verovatno, normalno. Eli sada uslovi za pelivani deca koje treba da budete i nikada to nisu bili. Ko sada. Mi kad smo bili kod deca nismo imali dovoljno da se najedemo leba. A sada deca što god hoće djediti. Omere, prvo da vidimo da li se zna Gorani. Zašto se zovu tako? Kako je nastalo to ime? Gorani zovu se
po sve prilike zbog toga što se naš deo zove Gora. Jedan deo zemljišta zove se Gora i po tome verovatno i zovemo se Gorani. Da, Goranci. Goranci. Vidite, naš kraj je prilično siromašan, više je stočarski. A ranije život je bio vrlo loš, standard na niskom nivou. Onda su se opredelili pečalbare. Sad naši ljudi nalaze se po svim krajevima naše zemlje. Kao poslastičari. Otkud to da oni baš poslastičarski taj zanat znaju i vole? Pa vidite, naši preci su se bavili ovim zanatom. Maom su ranije prodavali korpama, slatkiše, bomboni i tako dalje. Ali sa razvojem društva i ostali, recimo, otvarane ovih radnji, više nije moglo da se izdrži sa tim korparenem zbog higijenskih razloga, onda jasno počeli da otvaraju radnje i danas zauzimaju radne njihove po centrima gradova i tako dalje. Goranci su vrlo mirni ljudi, veliki su radnici. Evo, pečalbari su, zarade novac u unutrašnosti, a šalju svoje kući poštom. Njihove žene uzimaju ulogu domaćina u kući. Mora da obrađuju zemlju, da obavljaju sve poslove koje treba da obavlja jedan muškarac. I još plus da neguje i školuje decu, da ih priprema i tako dalje. A to je prilično otežano. E sad, dolazi do zapošljavanja u našoj opštini, pravimo jednu fabriku, te će zapošljavati negde oko 600-650 ljudi. Naš živalj i naši ljudi žele da se zaposli u našem kraju, ali ranije nije bilo radnih mesta, pa su morali da rade po unutrašnjosti. Bačilo vrlo moderno izgleda, ozidano od cigle. Ko je to podignuo? To je podignuto, to je Sharp Razor Dragaš, to je društveno. A, društvena sredstva? A vi privatno koristimo? Mi privatno koristimo samo za ljeto. Koliko ovaca imate? Pa imamo mi oko 1300 komada, su sve skupe. Rajfe, i kako se zove ovaj sir koji ti pravi? Se zove ovaj sir, šarski sir. Šarski? Šarski sir. I poznat je, jel? Poznato u sve, znaš, mislim, u svugde je poznato ovaj sir. Jer ovaj se pravi ovako. Sir se stavlja majo, znaš. Da. Može i od, tešno znaš, može i od jagne. I to se pravi kroz dva sat vremena. To može se stavlja i kamenom može da se stavi, ne samo vodom. Aha. Vrućom vodom, nego i kamenom može da se stavi i se bere. Onak stavljam na jednu cedulu, ga pretiznemo i se pravi sir. Ovakav sir. Ovo je ono mlijeko što smo malo pre... Ovo mlijeko što smo malo pre muzeli. Koliko tog mlijeka, koliko sira dnevno napravite? Pa mi možemo napraviti oko 70 kila dnevno. Po što je kilogram? Po ovo je kilogram 8000. Koliko vas ima čobana? Tu čobane imamo nas 8.
8. A koliko šar planinaca ima? Imamo oko 21. Kako se šar planinci gaje, kako se dresiraju da slušaju vas, pa da čuvaju ovce? Pa dobro slušaju, nam čuvaju i mislim za bukove, mnogo opasnije, mislim i za mečke ovako dobre. Za medveda. Medveda. A šta, mogu i medveda da... Može, i medveda. Napadaju medveda i sve. Čime ih hranite? Pa ih hranimo sa brašno pravimo i hlebom. I... Sa mlekom. Oni više pojedu nego vi, verovatno. Pa ne robnimo. A zašto su im uši skraćene, odsečene? Pa mi uši skraćemo tako za više čuje oni. Ima li među njima neki glavni ima, pas? Ima jedan. Kako se zove on? On je se zove Kaljoš. Kaljoš. Da, i šta je njegov? On je najjuniji, su s njega ne može ni jedan da se davi. A on je najjači? Najjači. Znači, među kerama najcarijom. Znači on je car kerama. Car za njih je. Onu ogrlicu gvozdenu što ima... Zbog vuka. Pa da, zbog vuka i zbog među sebe, da se ne kolje među sebe. Jer tu je najvažno mjesto za kad se dave. Koliko je on star? Pa on star je 3 godine. Da li je on i najbolji čuvar? Pa redko onaj koji je najjače da bude najbolji čuvar, znaš. Zašto to? Pa tako, jer on više najglavniji, on ne ide pa tako dalje, ako mislite po vuka. Ima drugi koji se najbolji čuvar za vukom. A ovaj više kao gospodin. Pa da, kao gospodin, znaš, oni ne... Sedi samo, ja? Sedi, da. I nadgleda. Da. A oni su, koji su najbolji, on već ide su ovce. On čim ovce ide od bačila van, na pašu, onda ide on su ovce. Samo gleda. A on koji je najjačan, slabo ide su ovce.